Dragi moji prijatelji, veliki pozdrav. Dobrodošli u jedan specijalan video. Želim da vam prenesem znanje, ono što sam ja saznala živeći i radeći na internetu zadnje 3 godine, da bi pomoglo vama i vašoj deci da živite dugo i zdravo, da nema više u Srbiji, na Balkanu, u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini ljudi koji boluju od kancerogenih bolesti, od neizlečivih bolesti za koje se uopšte ne zna kako se zovu. Želim da vam pomognem u tome. Znate šta, mene i bil retko ko možda inspiriše. Retko ko, gledala sam milion videa na YouTube-u, engleskih, američkih, australijskih, srpskih. Međutim, slušala sam videe Maje Vok, kako je izlečila sebe. Ona je prvo operisala sebe, pa je prešla na zdravu ishranu, što je fantastično. Pozdravljam. Ne pozdravljam to što poziva decu da ne idu u školu, kao da škola nije važna, a kada se predstavlja u svakom videu su najvažnija njena 2 fakulteta i njene diplome, magistarski rad i doktorati. Takođe svog Grka predstavlja kao najobrazovanije Grka koji postoji. To je meni protivrečno. Maju Vok jako poštujem, ima zdravu ishranu, gledam je ja, gledam moja ćerka koju sam ja preporučila, veliki pozdrav za nju i vrlo poštujem njen rad, međutim, protiv toga sam da se deca ne školuju i protiv toga sam da se deca ne vakcinišu, jer vakcine su vrlo važne za život i zdravlje dece. Moja deca su vakcinisana, sada su moja unuka i moj unuk Noa takođe vakcinisani ovde u Londonu i vakcine su nešto što je mnogo važno i kogod vam kaže da vakcinisanje dece je pogrešno, da vam kažem nešto, ne govori istinu. Zašto ljudi koji idu u Afriku se vakcinišu protiv ebole i raznih drugih zaraznih bolesti kada idu u Afriku? Zbog toga da ne bi dobili tu zaraznu bolest. Znači, vakcine su vrlo potrebne i treba da ih primaju svaka deca. Velika je laž, najveća laž koju sam čula na internetu, da Bill Gates finansira vakcinu za sprečavanje nataliteta i zbog toga se rađuju autistična deca ili deca da žene ne mogu da imaju decu, znači protiv nataliteta. To je velika laž. Bill Gates finansira veliku organizaciju za borbu protiv steriliteta žena koje žive u Africi i to je njegova ogromna kampanja, jer tamo žene rađaju po 10 dece, a nemaju mogućnosti da ih školuju ili da ih uopšte othrane, da ih neguju, da ih čuvaju i tako. Tako da je to nešto sasvim posebno. Oni finansira organizaciju koja se bori da tim ženama omogući da ne ostaju trudne, znači da imaju razna sredstva da ne ostanu trudne i da ne rađaju toliko decu, jer tamo žene nemaju nikakvu zaštitu u Africi, razumete? Rađaju po 10 dece, a žene nemaju mogućnost zaštite protiv trudnoće. Bill Gates to pomaže, a ne pomaže, njega nije briga za jednu malu Srbiju koja ima 7 miliona stanovnika u Srbiji, a 20 miliona stanovnika ima London. Tako da se ne lažemo, to su najveće laži koje su neki ljudi preneli. Znači, da vam kažem nešto, zašto sam spomenula Maju Vok, znači poštujem jako, međutim, ne treba da se priča protiv vakcina i ne treba da se priča protiv neodlaska u školu, zato što ona sama prva stavlja svoje fakultete na prvo mesto i tako je predstavlja u svakoj emisiji, ona to jako poštuje i ceni i zahvalna je na vrlo dobru najavu. Znači, diplome su vrlo bitne i obrazovanje je vrlo važno, tako da se tu ne lažemo, da stavimo tačku. Ko je koga kako izlečio, ne znam, ona je imala neku operaciju, ne znam ništa o njenoj bolesti, drago mi je da je zdrava i živa, da je svog Grka opravila da radi, da koristi zdravu hranu. Međutim, ono što želim da vam kažem ovde, jedina žena koja je mene inspirisala u životu, čak nije ni ona koja, ne znam kako se zove, koja
priča kako o pozitivnim mislima i tako, to je Luiza Hej davno, pre 20 godina radim Luizu Hej, tajnu koristim i mnogi druge stvari, pozitivne misli, to je ljudi najvažnije u životu, pozitivne misli. Nije bitno ništa drugo nego pozitivne misli, negativne misli nas ubijaju. Međutim, jedina žena koja je mene, pored hiljade koje znam, koje sam gledala, kažem engleski, srpski i sve ostale moguće, inspirisala je Milica Bijelić, YouTube kanal Milica Bijelić. Žena je 7 godina bila bolesna od bolesti koje doktor nijedan nije mogao da utvrdi dijagnozu, ni dan danas nije. Žena je prestala da radi, prestala da vidi, prestala je, glavobolje imala nesnosne. Pogledajte sve, da ja ne pričam o njenoj bolesti na njenom YouTube kanalu. Ona priča otvoreno i iskreno o tome, zato me je fascinirala, jer je jednostavno ona mene inspirisala, Milica Bijelić, na taj način što je ona svojim iskustvom dokazala da je ona samu sebi izlečila. Ona je jedina na YouTubeu koja je dokazala da je samu sebi izlečila. Pogledajte njen YouTube kanal Milice Bijelić i prijavite se na njen YouTube kanal, jer njoj to mnogo znači, pošto je ona početnik. To ja kažem, ne kaže ona, ali imate što da naučite od nje. Jer ona je jedina koja je mene inspirisala. Ja sam svojom dušom i srcem osjetila njenu iskrenost, jer njoj ne treba YouTube kanal. Ona žena živi u Italiji, ona radi i tako dalje. Međutim, htela je svoje iskustvo i svoje znanje da prenese nama. Ja sam njenu iskrenost osjetila u srcu svom i želim to da podelim sa vama. Ona predlaže Coral Club, se zove. To je, da kažem, ruska kompanija. U stvari nije ruska, jer je, kako je nastala? Tako što je jedan Rus otišao u Kanadu, odneo koral, ali stvarno bukvalno koral, sa ostrava Oganava, koji se nalazi u Japanskom moru i koji ima mnogo korala, to ostrvo i oko ostrva i još jedno ostrvo, pričala sam u prethodnom videu, pogledajte o tome, je sastav naših kostiju. Znači, taj koral ima sastav naših kostiju. Kako se došlo do toga? Taj Rus i mnogi drugi država na tim ostrvima, državni opština i government tih ostrva, su počeli da finansiraju istraživanje zašto na tom ostrvu i na ta dva u stvari ostrva ljudi žive preko 100 godina, ali ne da žive, oni su vitalni, zdravi, oni nisu bolesni, oni ne znaju šta je rak, oni ne znaju šta je bolest srca, oni ne znaju šta je bolest bilo koja, žive ljudi preko 100 godina. Tako su oni inspirisali tog čoveka iz Rusije, koji je neki bogataš, koji je želeo da istraži kako ti ljudi na ta dva ostrava dugo žive. Kažem, rekla sam ta ostrava, tačno kako se zovu, u prethodnom videu, pogledajte. I on je uzeo taj koral, shvatio je da oni u stvari piju zdravu vodu, jer se voda koju oni piju pročišćava kroz te korale. U planinama isto ima tih sastava tih stena. On je odneo u Kanadu i tamo su oni proučavali, naučnici sa naučne baze, ima ceo video o tome, sve sam gledala, slušala. I oni su napravili kesice, a to se zove Coral Mine, evo ovako izgledaju. To vam niko ovako otvoreno neće pričati, jer svi gledaju neku zaradu o tome. Ja ne tražim nikakvu zaradu, jer imam svoj posao, zarada od ovoga me ne interesuje, ali me interesuje da vam prenesem ono što znam za vaše dobro, vaše zdravlje i za toliko dece bolesne koje žive u Srbiji i non stop traži se neka pomoć, što mi bude žao, jer Tiršova je puna, a vi znate da je moje dete umrlo u Tiršovoj ulici, u stvari u Sremskoj Kamenici na operaciju otvorenog srca sa 7 godina. Znači, ja pričam ovo sa razlogom, zato što meni nije imao ko da pomogne, a ja vam pričam bez ikakve koristi o tome da znate da ovo može da pomogne vama, vašoj porodici i vašoj deci. Jer je Srbija bombardovana svakakvim bombama, zemljište je zagađeno, voda je zagađena, ljudi su bolesni od neizlečivih bolesti, kao